kada niko nije smeo, on se drznuo. On se drznuo da uradi nešto, da pruži prvi korak, da uđe u osinje gnezdo, da se suprotstavi zlu. On je dugo čekao svoj trenutak, dugo se spremio. Vreme je da sklonimo zlikovce sa vlasti, da skinemo bandu socijalističku sa grbače naroda. Spremao se jer je znao da Srbiji to treba, da Srbija to želi. Samo hoću da vam ukažem na činjenicu da je Kosovo i Metohija mnogo važnija tema od bilo kakvog pridruživanja i fašisoidnih ideja gospođe Marković i nekih drugih u ovoj sali. Hvala. Da Srbija čeka nekog da je spasi. Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Ko zna gde bismo danas bili da se on nije pojavio? Pustili bismo da žuti nastave, da pojedu sve, da unište i ono malo što je ostalo, a dugo smo ga čekali, dugo je on čekao. Sanjao. Vežbao. Kalio se. Kao pravi junak. On nas poznaje. On nas je upoznao. Zna nas u dušu. Uvek je bio sa nama. Mi smo uvek bili sa njim u neku ruku. Za subotu smo zakazali veliki narodni protest zbog položaja u kojem se nalazi dr. Vojislav Šešelj. Teško je to sad proceniti. Jajare mu, podmeću. Vade snimke, vade govore. Vade ih iz konteksta. Uveren sam da ćemo ove što podržavaju Rasima Ljajića, Jožefa Kasu, Sulejmana Sulju Ugarina, ove što su u koalicijonoj okupacijonoj vlade sa Hašimom Tačijem i Bernardom Kušnerom, da ćemo njih pobediti, makoliko im onaj Montgomery pomagao. Teško je to sad proceniti, jajare podmeću, vade snimke, vade govore. Vade ih iz konteksta, a znamo mi šta je on tada mislio i šta je radio. Ja vas pre nego što pročitam poruku, samo na trenutak molim da spustite zastavom i aplauzom pozdravimo sve srpske rodoljube i Radovana Karadžića i Ratka Mladića i Slobodana Milosevića i Vojislava Šešelja. A znamo mi šta je on tada mislio i šta je radio. Uvek je imao interese Srbije u srcu. Samo interese Srbije. Ljubav prema Srbiji. Kada pričate sa ljudima, oni konačno u nešto veruju. Konačno. Pa zar to nije dosta? Mm-hmm. Zar to nije dosta u ovoj zemlji da konačno ljudi veruju u nešto? Dobro. Nakon što su nam sve uzeli. Aha, dobro. Pa zar to nije dosta? Nije im bio dovoljan novac i fabrike i šećerane i luke. Morali su i veru da nam uzmu. Jel se sećate vi Srbije od pre nekoliko godina? Pa konačno živimo bolje. Konačno. Pa jel se sećate vi Srbije od pre nekoliko godina? Pa konačno živimo bolje. Samo zbog te vere mi živimo bolje. Od te vere ćemo živjeti dok ne počnemo da stvaramo, da živimo bolje. Pa konačno živimo bolje. Samo zbog te vere mi živimo bolje. I to je nama dosta. Nismo mi alavi, nismo mi kao ove prethodne vlasti. Nama ne treba mnogo. Dete da nam se zaposli. Kad kriminalci ne vladaju. Da nam dileri ne ubijaju decu. Da nam daju ono što je naše. I on će to uraditi. On je obećao i mi mu verujemo. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao. On je to obećao.
On je smenio direktora zbog reprezentacije. Lično on ne može da nađe šefa kabineta jer radi 15 sati. Radi 15 sati kabineta, onda mora da radi 17, a niko ne želi to. On ne ide na odmor. On odbija da ide na odmor. Pa ko još u Srbiji to radi? On samo posjeduje garsonjeru. On je obećao da će objaviti ugovore u novembru. U martu, pre izbora, u junu. On je lično spasao dete. Pa šta ako je skinuto? Šta oni uopšte imaju da se sprdaju sa njim? Meni je drago što je to skinuto. Ko vas plaća, hijene? Koja država bi dozvolila da se neko sprda sa njom? Pogledat ćete se jednom u ogledalo, bit će vas sramota što protiv svoje zemlje radite. Ajdete, molim vas. Pa ja nisam čuo za peščanik pre ovog hakovanja. Ako ima cenzure, zašto vi niste u zatvoru? Znaju šta je istina. To da znaju šta je istina pokazali su na izborima. Svako istraživanje pokazuje da građani Srbije znaju šta je istina. Srbiju konačno tretiraju sa poštovanjem u svetu. To se pre nije dešavalo. Evropa poštuje snažnog lidera, lidera koji zna šta hoće. Lidera koji stoji sam na svojim nogama. Lidera koji se ne plaši da kaže šta stvarno misli, bez obzira sa kime priča. Građani Srbije znaju to i vide to. I građani Srbije su nagradili i nastavit će da nagrađuju to svojom punom podrškom. Zamislite da postoji neko... Pozvao sam vas tada, Veljoviću, čije ime niko ne sme da kaže. Za najveću akciju protiv narkoklana. Niko ne sme da mu kaže ime koliko je opasan. Tako je bilo. I strašan. Šta sam dobio rezultat freestyler? I to nije preterivanje. Vi niste čuli njegovo ime do sad, zar ne? Zato što sam hteo da proverim sve veze, da vidim ko je na vezi sa Kosmajcem. Šta vam to govori? Da vidim što se pravite blesavi kad svi znate ko je najveći... Upravo to. ...narkodiler u Srbiji. Svi znate ko je najveći narkodiler u Srbiji. On je smeo da mu kaže ime. Da vidim ko od vas priča sa njim. Da vidim ko od vas ima vezu preko ovog drugog kriminalca. Da ga javno prozove. Pošto slušam, znam da su od vas mnogi dobronamerni. Da se suprotstavi zlu i paklu koji nas okružuje. Znači, dane sam proveo sa njim. Postoje stvari koje mogu, postoje stvari koje ne mogu. Tačka. A ovo je malo. U Srbiji mora da se zna red. Niste ni znali da postoji... I postoje ljudi koji se viđaju sa tim Kosmajcem. Dok vam on nije rekao. Koje bog i batina. Jel vi mislite da je lako? Za mnogi u ovoj zemlji, kažu najinteligentniji narkodiler. I sad svi se plaše ime da mu izgovore. Naravno da nije. Ste videli da nikad se u novinama nije pojavio? Nikad niko ne sme ništa da kaže o njemu? Uopšte nije lako. Svi se bre plaše. Užasno je teško. I svi ćute. Da i ljudi iz policije imaju kontakte. Ali makar ljudi neko iz raznih službi imaju kontakte sa njima. Građani ja kažem, znaju da udarite cene na Kosmajca. Udarite na Vavića. Oni znaju udarite da poštuju ovog, to. Na onoga. Oni pozdravljaju to. Nisu ih ni tražili. I on će na kraju biti uhapšen. Nemo dokaze, pa nikad nećemo ni da imamo takve kao što dokaze. Je i ovaj prethodni bio uhapšen. Zašto ćemo da jurimo po freestyleru? Svi će biti uhapšeni. Svi će biti uhapšeni. Jel vi mislite da je to slučajnost? Da ovo sad izlazi. Da je ovo sad objavljeno. U ovom teškom trenutku po našu zemlju. Jel vi stvarno mislite da je i ovo što sad trenutno slušate slučajno objavljeno upravo sad? Kada se suočavamo sa ovako teškim izazovima. Tišina tamo. Tišina tamo. Tišina tamo. Tišina tamo. Tišina tamo. A jel vi mislite da je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Ne, recite mi. Jel mislite da je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Kažite mi. Znam.
da vas najviše interesuje kakav je moj odnos sa premijerom. Želim da vam kažem da moj lični odnos i mišljenje o njemu nije bitno. Kažite mi, da li mislite da je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Recite mi, da li je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Kažite mi, ne, kažite. Govori veliki tata. Da li mislite da je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Ovde, Delta, odnosno ja imam obavezu, a nadam se i vlada i lično premijer, da najveća srpska kompanija, jedna od najvećih srpskih kompanija i vlada Srbije, a lično i premijer, sarađujemo. I u tom pogledu ja vidim sastanak koji smo imali, u tom pogledu vidim buduće naše odnose. Kažite mi, jel mislite da je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Recite mi, da li je bolje da tajkuni sede u zatvoru ili da rade u korist Srbije? Ugovori su objavljeni, šta hoćete? On je to obećao i on je to ispunio. A vi ste stručnjak za plagijat. Vi znate šta jeste, a šta nije. A šta ste vi uradili da u Srbiji bude bolje? U Srbiji više nikad ništa neće biti isto. I bolje bi vam bilo da se naviknete na to. U Srbiji više nikad ništa neće biti isto. I bolje bi vam bilo da se naviknete na to. Srbijom više neće vladati oni koji su njom vladali do sad. Srbija će biti zemlja u kojoj će se pošteno raditi i živeti. Prijatelji iz celog sveta će pomoći Srbiji u ovom teškom trenutku. Ove mere će stvoriti stabilnu ekonomiju, čvrstu državu i jake financije. iPhone 5 će se pojaviti u prodaji posle izbora. Pronaći će se odgovorni za napad na Peščanik. Granica aflatoksina će uskoro biti spuštena. Svi reformski zakoni će biti predloženi u predviđenom roku. Na polju je vučije vreme, strah od nekih tamnih noći, na tom putu od života izaberi kud ćeš poći. Malo greni, on je to obećao i on je to ispunio. On je to, on je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao. On je to obećao. On je to ispunio. On je to obećao. On je to ispunio. On je to obećao. On je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. On je to obećao i on je to ispunio. Ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio! On je to obećao i on je to ispunio!
On je to obećao. On je to obećao. I on je to ispunio. I on je to ispunio. On je to obećao. I on je to ispunio. Zovem se Aleksandra Belić i ja sam iz Obrenovca. Preživela sam poplavu. A nasipi u Obrenovcu još uvek nisu izgrađeni. Nikad neću zaboraviti taj dan kad sam se probudila i videla vodu svuda na mestima gde nikad nisam verovala da će biti. A moj otac je Maja Les. I mene su strašno svi nervirali oni koji su se 2 meseca nakon poplave polivali vodom. A ja sam čamcima, uz pomoć ljudi čiji to nije posao, išla da nabavim za njega agregat, da bi mogao da diše i da bi preživeo. Bilo je strašno dok je voda bila tu. Ali su nam svi pomagali. I imali smo sve što nam je bilo potrebno. A onda je voda počela da se povlači i došlo ono najgore. I dalje je stizala pomoć i dolazili su mnogi da pomažu i obećavali su, ali su pravili i helpije. I mnogi su dobili ono što je trebalo da dobiju. Ali većinom oni kojima je to trebalo i pre poplave. A neki nisu dobili ništa, niti će. Imam prijateljicu koja radi za stranu firmu. I ta firma je poslala kamion pomoći. Prvi ispred tog kamiona su bili oni kojima pomoć nije bila potrebna. A oni kojima je bila neophodna nisu ništa dobili od toga. Jer nisu imali vremena da dođu da to pokupe. A jedan moj poznanik je skoro kupio novu veš mašinu zato što mu se stara pokvarila za vreme poplave. Ali ga onda komšija optužio da ju je dobio preko veze ili putem političke linije. I on je pokušao da mu objasni, međutim džabe. I onda je odustao. Imam jednog prijatelja koji redovno odlazi u gradsku biblioteku. I nakon poplave je tamo redovno volontirao. Međutim, stigne umeđu vremenu u biblioteku pomoć od Crne Gore. A Crna Gora je priznala Kosovo. I on se naljuti i prestane da volontira. Možda to vama sad smešno ili zabavno ili utopijski, ali on veruje u to i dosledanje. A čije je Kosovo u stvari? Država kaže da je naše, ali to više nije prioritet. Kao što ni Obrenovac nije prioritet. Sad su prioritet plate, penzije, onih 10% ili koliko već. Ili možda premijerov brat. A Kosovo je srce Srbije. Kao što je i Obrenovac srce Srbije. I nama onda ostaje da se nadamo da voda neće doći ponovo. Jer nasipe ne možemo sami da izgradimo. Da se nadamo kao što će možda i košarkaši ponovo osvojiti srebrnu medalju, kao što je voda onda došla. 1000-godišnja voda, kako su je nazvali. Oni kojima ni toliko vremena nije bilo dovoljno da je blagovremeno najave, nego su je najavili samo Kajronom na lokalnoj televiziji, koju niko ne gleda. A koliko godišnja voda je potrebna da potopi grad, koji i dalje nema nasipe. Uživajte u limunani. Besplatna je od Savamalske vode.